Ti makni što se sputa. Makni se ti meni sputa. A makni se ti meni. E, aj nemoj mi tu pričati, makni mi se sputa. A ti meni se makni. Znaš šta, nemoj da se ja naljutim. A nemoj ti meni da se ja naljutim. Ma kak ćeš se ti naljutiti, šta imaš ti tu sa mnom? Makni mi se s puta, ne... veći od tebe. Makni mi se s puta, naljutit ću se na tebe, ej. Ma ja i tebe. Ma nemoj, hoćeš da ti pokažem ja sad jednu čaroliju pa ćeš vidjeti. Pa ti trebaš isto. Ja sam magičar veliki, pokazat ću pa ti jednu opasnu magiju. Pa ja isto. E, slušaj, sad ćeš vidjeti. Abrakadabra, abrakadabra. Abrakadabra, abrakadabra! Puf! Abrakadabra! Što ćeš sad, da šta ti meni abrakadabra? Abrakadabra! Ne moš mi ništa sad, aj da te vidim, abrakadabra! Šta ćeš ti meni sad, aj da te vidim? Wow! Pa ti isto znaš tu magičnu riječ? Da! Pa to je opasna magična riječ! Da! E, pa dobro, hoćemo biti prijatelji. Može. Aj, bure, zbaci kosku, e. Opa! Slušaj da ti kažem nešto. Da. Ti i ja smo ovdje najveći, kužiš? Da. I možemo mi, ti i ja, ono, biti najbolji prijatelji, bit ćemo glavni. Da. Ajde. Najjači. Ti i ja smo najjači. Ha! Da. Okej, friend. Šta ćemo sad? Možemo se. Hoćemo se vratiti u normalu. Ne. Hoćemo biti sad mali opet. Može. Može, pričekaj. Abrakadabra, abrakadabra, abrakadabra. Oh, friend, kako si, kak si, buraz moj. Ništa, ajdemo onda sad ti ja, može? Može.